Komisija za sprovođenje izbora za članove Saveta mese zajednice Kumene obaveštova građane naseljenog mesta Kumene sa biračkim pravom, koji žele da se kandiduju za članove Saveta mese zajednice Kumene, da će se izbori održati 24. februara ove godine. Obrasi za predaju kandidature se mogu preuzeti u prostorijama mesne zajednice Kumene u ulici Borisa Kidića broj 1 od četvrtka 24. januara do petka 8. februara u periodu od 7 do 14 časova. Uz predlog za kandidata za člana saveta mesne zajednice Kumene, kandidat prilaži potvrdu u izbornom pravu kandidata, isjevu kandidata o prihvatanju kandidature, kao i spisak birača koji podržavaju predlog kandidata za člana saveta mesne zajednice Kumene. Potvrda u izbornom pravu kandidata dobija se u opštini Noj Bečej, dok se svi ostali obraci dobijaju u mesnoj zajednici Kumane. Predaje izbornih lista kandidata za članove Saveta mesne zajednice Kumane vršit će se svakog radnog dana od četvrtka 24. januara do petka 8. februara u periodu od 7 do 14 časova u prostorijama mesne zajednice Kumane, odnosno subotom u periodu od 8 do 12 časova, takođe u prostorijama mesne zajednice Kumane. Sve potrebne informacije mogu se dobiti na broj telefona 023 786 010 ili lično u prostorijama mesne zajednice Kumane radnim danima u periodu od 7 do 14 časova.